Kaži ti meni šta ćeš danas praviti? Danas pravimo čupavce. To je kolač mog detinjstva i dosta lijepih uspomena mi veže za njega, tako da smo to odabrali za danas. Baš lepo. Ti kaži šta treba da ti pomognem, ja sam tu. Može. Prvo ćemo da odvojimo belance i žumanca. U obe činjenje ćeš dodati po 100 grama šećera. Dobro. Kako ti je lakše sa kašikom. Sada ćemo belance sa šećerom da umutimo u čvrst sneg. Dacu, sada mutimo žumanca. Dalje možeš, molim te, vanilin šećer i prašak za pecivo da sjediniš sa oštrim brašnom. I to ćeš mi polako dodavati dok budem mutila. Dobro. Sada je vreme da dodamo mlijeko. Stiže mlijeko? Slobodno ti naspi. Sada nam preostaje da belanca sa šećerom špatulom dodamo u ovu smesu. I ovo dodam špatulom kako bi smesa bila vazdušastija i patišpanj će mnogo lepše narasti. I laganim pokretima sjedinimo masu da se sve lepo poveže. Za koga najčešće praviš taj kolač? Pa za porodicu i prijatelje. I uvek više volim da spremam drugima. Nekako je to veća satisfakcija. Lek smo obložili pek papirom i sada možemo da izlijemo smesu. Sada ćemo biskvit peći oko 20 minuta na 180 stepeni. Super. Daco, dok nam je biskvit urerni, mi ćemo da pripremimo preliv za naše čupavce. Jedva čekam. Sad ćemo dodamo mlijeko. A ti ćeš kasnije polako da dodaješ margarin i čokoladu. Ok. Od koga si naučila ovaj recept? Od mame. Mama je vrsna domaćica, odlična kuvarica i prelepo sprema kolače. Tako da je sad talenat na nju. Margarin nam se lepo topi, tako da sad možeš polako i čokoladu da ubacuješ. Reci mi, da li se uvek pridržavaš tačnih mera kada praviš kolače? Ne. Uglavnom, sledim neki sopstveni osjećaj. Stvarno? Šta kaže osjećaj? Još. Osjećaj kaže još. Šta sad radimo? Pošto nam je čokolada gotova, a mislim da je biskvit pri kraju, sada ćemo da ga izvadimo i sjećemo na kockice dok se čokolada prohladi i kasnije te kockice umačemo u čokoladu. Dobro. Daco, skoro smo gotove. Sada nam je ostalo samo još biskvit da umočimo u čokoladu i uvaljamo u kokos i to je to. Superiška. Evo, sad ću ti pokažem kako ja to radim. Meni je najlakše stavim ovako na viljušku i onda samo potopim u čokoladu. Ja to nikad nisam pravila i meni to deluje baš zanimljivo. Daću ti recept posle. Naravno. Sada pospemo kokos, ako sa svih strana. Dobro. Kao snijeg. Da. Kaži mi, koliko često praviš kolače? Pa dosta često i kod nas u porodici su deserti veoma važni. Ovaj nam je gotov. Super. Hoćeš ti da pokušaš možda ovaj? Hoću. To ću. Lepo ga Sa pokosiš. svih strana. Cijelog ovako? Tako je. Kroz. Lepo upije. Dobro. Dobro. Je li ovo okej? Jeste, odlično. Još malo ovde. I evo ga, naš kolač je gotov. Prelepo je. Da li to spremaš za neke posebne prilike? Uglavnom za slavu. To gosti najviše vole da jedu i uvek pitaju da li smo njega pripremili. Zaista izgleda lepo. Hvala ti. Jel možemo mi to da probamo? Ja sam nestrpljiva. A naravno, ne znam šta čekaš. Izvoli. Baš da čujem utiske.
Jako je lep. Baš je jako lep. Svaka čast.